Ukrajina je od svojih zapadnih saveznika dobila novi paket vojne pomoći. Nemačka je prebacila Ukrajini dva lansera PVO sistema Patriot. Nemačka vlada je na svom zvaničnom sajtu navela da je predala dodatnu odbrambenu opremu. Pored lansera Patriot u novi paket pomoći uključeno je i 10 terenskih vozila Bandwagon 206. Ranije je Ukrajina dobila 18 ovakvih vozila. Nemačka se obavezala da će Ukrajini isporučiti 64 guseničara Bandwagon 206. Ova vozila su već zastarela za Nemačku i bit će zamenjena novim terenskim vozilima Bandwagon S-10. Ukrajina je takođe dobila 6705 dodatnih dimnih granata kalibra 155 mm, koje bi trebalo da obezbede maskiranje na bojnom polju. Nemačka vlada je poslala i materijale za neutralizaciju eksplozivnih objekata.